Svi ko mene. Gde ste vi bili meni, pa gde? Pa gde? Prasovali. Neko nam fali. Idi tamo. Šta? Bila? Šta? Gde si, Zulej? Gde si, mili? Sad ko bi ja ušao, oni bi pošli Ljubimo. za mnom, ali ajde da probam. Pa šta je bilo, pa šta? Evo ovaj ugol mi je bolji. Od gde vidi koliki su. To je odlično, Suzana. Ajmo, Mici. Ajmo, Mila. Šta? Ko je uzeo tasu? Ko? Ko? Zase. Hopa. Super. Podelit ću. Šta me pitaš? Da se ljubimo? Ljubimo se. Hopa. A šta je bilo? A šta? Odlično, Suza. Ništa. Dođi. Super. Dođi, Mila, dođi. Pa dođi ti ko mene, dođi, Mako. Pa dođi. Gde si? Sta, mili moj. Pa sta, mila moja. Pa sta, grupacice. Pa sta, miđo moj. Pa sta. Odlično.